Gde ste, ljudi? Evo, opet novi vlog. Malo sam iscrpeo teme, pa evo, danas iskočila jedna interesantna tema. Ovo, što je da lepo nebo. Novi vlog na kanalu Šef Online. Evo, krenuo sam do grada, Otobrun, trenutno čekam bus. Subota, vreme je onako promenljivo, ima sunca, ali tu su i oblaci. Živo je ovdje, kod mene, evo, baš ono dosta ima prometa i kola. Uglavnom, idem do grada. Danas je Stevi rođendan, Milošu Stevi. Tako da me je zamolio Josip da odem i da mu za njega da kupim jedan nož. Kuvarski nož, tako da sam ja krenuo do rada, do Cvillingove radnje u centru Minhena, da vidim šta imaju u ponudi i da kupim Stevi od Josipa, znači nož za poklon, pošto Josip nije u mogućnosti da dođe do grada. Eto, to je to, sad čekam bus, skinuću, skloniću, sad ću, ugasiću kameru da ne bi snimao po autobusu, pa se javljam kada stignem do grada. Eto, to je to. Ajde, valjda će bude nekom interesantno ovo. Evo mi ispred radnje, gdje ću da pogledam nož da kupim za Josipa, to jest za Stevu od Josipa. Čekam red i moram da pitam da li smijem da snimam, tako da ću vidjeti u nastavku. Alo. Ich wollte kaufen ein Messer für meinen Freund. So, ich mache Video. Kann ich machen? Es ist okay, oder? Foto ja, Video nein. Okay. Evo me nazad. Nož je kupljen. A, nažalost, nisam mogao da snimam unutra. Pitao sam, znači vidjeli ste sami, pitao sam da li mogu da snimam. Uglavnom, mogao sam fotku da napravi mali snimak, ne, tako da sam ispoštovao molbu gazde, šefa u stvari je prodavnice. Uglavnom, eto, nož je tu. Nadam se da će mu se svideti. Znači, u pitanju je Santoku. Dobro, sam toku, tako da samim tim sledi i još jedan video, to jest još jedan unboxing ovog noža, tako da ću i to da odredim. Trenutno sam, evo me, šetam, ajde, okrenut ću kameru da pogledate. Evo, krenuo sam kameru malo da vidite atmosferu, znači na Marijem placu dosta više ljudi na ulicama nego ranije, od kad je
gospođa Angela Merkel odlučila da ublaži kriterijume ovog vanrednog stanja ili stanja katastrofe, kako su oni nazvali. Uglavnom, šta znam, da li su ovo turisti koji su se ovde zadesili ili prosto ljudi koji žive ovde, nije ni bitno. Uglavnom, ove ljudi ima, maske se nose obavezno u radnjama i u javnom prevozu. To sam već objavljivao na mojim blogovima. Uglavnom, to je to, idem negde da uzem kafu, da poneti, usput da popijem i onda ću lagano na prevoz i idem kod Steve, znači na rođendan, da dam ovo Josipu da uruči Stevi. Ja sam uzeo neki drugi poklon, tako da, eto, to je to, sad kafica i još malo šetnje. Evo ga, bio sam u Meku, uzeo sam kafu da malo napravim pauzu i da popijem ovu kafu i da nastavim, znači da idem do Steve. Evo, kratak osvrt na situaciju u Minhenu. Znači, Minhen je totalno, kao što ste videli u ovom snimku, u prethodnom, živnuo, dosta ljudi na ulicama. I ono što mogu da primetim, dosta i policije na ulici. Bez neke tenzije, ne znam čega, ali prosto su prisutni, tu su. Na trgu je tamo bila jedna, kako kažem, ona jedna brigada, ne znam, ja lupam, njih desetak onako u opremi za eventualno neke, možda za neke demonstracije koje su se inače vodile širom Nemačke. A ovako na ulici vidim patrole, pešaka idu naravno i viđam dosta patrolnih kola, tako da, eto, to je to. Mislim, nije nikakva frka, ali prosto prisutni su i vode računa o bezbednosti. Eto, to je to, ne znam dalje šta ću da snimam, neću da vam snimam kako idem S-banom do njih. Eventualno ću možda napraviti neke snimke kod kuće na proslavi. Eto, to je to. Ajde, ćao. I eto, drugari, na kraju pokušao sam da snimim video i nije mi uspelo kako kupujem ovaj nož za koji ću da uradim sledeći video i unboxing za vas. Nisu mi dali da snimam u radnji, ok, ja sam to ispoštovao. Uglavnom, želim da vam kažem, ako vam se video svideo, lajkujte dole, šerujte, udarite klik na ono zvonce da bi vam stizalo obaveštenja u mojim vlogovima. Uglavnom, podelite i nekome kom to ono, interesantno. I to je to, znači sledeći video unboxing ovoga i to je to, pozdravlja svima, ćao!